Pandemija COVID-19 poremetila je globalnu ekonomiju i uslovila pad privredne aktivnosti u velikoj meri. Cena nafte beležila je pad i pre izbijanja epidemije, ali je i tom trendu svakako doprinela aktuelna zaraza. Cena nafte po prvi put zabeležila je negativne vrednosti. Baril je u Americi koštao minus 37 dolara. Mi to proveravamo ovog jutra i uopšte kakva je situacija na tržištu nafte. Uživo Skype-om za jutarnji Tomislav Mićović, generalni sekretar Udruženja nafte kompanije Srbije. Dobro jutro, gospodine Mićoviću, i hvala vam što govorite za jutarnji program. Dobro jutro. Na početku odmah da nam objasnite kakva je situacija na tržištu nafte. Eto, ponedeljak je cena barela u Americi bila u minusu, pa nam kažete šta to znači, kako je stanje u naftnom sektoru i jesu li to posledice samo ove zaraze s koronavirusa ili je to uopšte rat u naftnom sektoru koji se vodi, eto, pod navodnicima? Obe te stvari. Znači, pitanje zaista jeste rat koji je započela Saudijska Arabija tamo negde početkom godine, pošto nije uspela da privoli sve učesnike sporazuma o smanjenju proizvodnje sirove nafte, da dodatno spuste svoju produkciju. Kada se raspao sporazum o smanjenju proizvodnje, Saudijska Arabija je onda krenula da zatrpava celo tržište sveta velikim količinama sirove nafte. Kada god imate tako veliku ponudu, mnogo veću ponudu nego što je realna potražnja, onda dolazi do pada cene. U međuvremenu došlo je do pada potrošnje. Znači, imamo s jedne strane daleko veću ponudu nego što je to za jače ekonomske aktivnosti, s druge strane imamo veliki pad potrošnje zbog COVID-a, zbog virusa, zbog epidemije. Znači, sve to zajedno je doprinulo da cena sirove nafte dođe do daleko, daleko ispod, u stvari, neodrživog nivoa. To po ovim cenama, naravno, specifično je trgovanje uopšte berzanskom robom. Vi ne možete da prekinete da trgujete to robom. Niti su nalazišta nafte slavina koju ćete sad da zavrnete i odvrnete. Znači, upravo zbog toga došli smo do toga da većina proizvođača sirove nafte prodaje sad sirovu naftu ispod cene koštenja, ispod nivoa njihovih troškova. I to deluje pogubno na celu industriju naftnu i pitanje je ko će preživeti, odnosno ko će od naftnih proizvođača sirove nafte preživeti ovaj period. Ali ne samo i proizvođača sirove nafte, nego i od rafinerije dalje do benzinskih stanica je veliki problem. Jer ceo taj sistem je izgrađen i ugovorio je već kupovinu određenih količina nafte za neku normalnu potrošnju i sada se sreće sa prepolovljenom potrošnjom. Znači, to je ozbiljan problem za ekonomiju na celom svetu. Da, vaše udruženje analizira tržište. Recite nam, za koliko je pala potrošnja benzina u Srbiji tokom epidemije koronavirusa? Da, Udruženje nafte kompanije Srbije i Nacionalni nafte komitet su odmah nakon potresa na domaćem tržištu počeli da izrađuju nedeljne preglede potrošnje, što inače se ne radi, kako bismo mogli u kraćim vremenskim intervalima da pratimo šta se dešava s potrošnjom. Mogu vam reći, samo dve nedelje nakon uvođenja vanrednog stanja potrošnja je prepolovljena. Prosto, potrošnja benzina je manja za 53%, potrošnja dizela je manja za 47%. I to pre svega zahvaljujući potrošnju u poljoprivredi, pošto je to bio period setvenih radova. Inače, ja verujem da već sada, ove naredne nedelje, i dizel će biti, pad potrošnje dizela će biti veći od 50%. I tečni naftni gas se manje troši za 57%. Pazite, zamislite sad ceo taj sistem, kažem, od rafinerije preko skladišta, uvoznika do benzinskih stanica koji radi sa pola snage. Troškovi u takvom jednom sistemu po jedinici proizvoda su znatno veći nego što su to bili ranije. Da, sa tim u vezi, da li možemo da očekujemo da će cena goriva konkretno u našoj zemlji nastaviti da pada? Znamo da se beleži znatan pad cene goriva od januara za benzin i dizel je to oko 20 dinara, čak i više. 25 dinara, da, za dizel. Možemo da očekujemo dalji pad cene goriva? Ono što je sigurno,
Ono što je sigurno, ovo nije trenutni pad, jer pad troškova, pre svega naftnih kompanija, zbog smanjenja cene sirove nafte, je doprinuo da se dođe do ovih cena goriva. Jer kako se kreiraju, ne mogu se cene goriva kreirati na tržištu baš kako se kome ćefne. Mislim, postoji i određena tržišna konkurencija koja je od zemlje do zemlje razvijenija ili manje razvijena, ali sve u svemu pod uticajem tržišne konkurencije cena je došla do vrlo niskog nivoa i nalazimo se zapravo u jednom dužem vremenskom periodu. Ovo nije kratkotrajno pojeftinjenje goriva, s obzirom da je i cena evropske referentne nafte Brent pala pre neki dan ispod 20 dolara po barelu. Pazite, davno nisu bile te cene. Kad je bila mnogo manja potrošnja sirove nafte na celom svetu, su bile cene od oko 10 dolara po barelu. Podsjetiću vas da opet pod uticajem ponude i potražnje i tadašnje ekspanzije cele ekonomije na svetu, 2011. 12. i 13. godine prosečna godišnja cena sirove nafte bila 110 dolara po barelu. Pazite kakva je to razlika, sada pričamo o nivou od 20. Znači, ono što nas očekuje za nekoliko godina je zapravo preispitivanje da li postoje dovoljne količine nafte za tadašnju, recimo, tadašnje ekonomske aktivnosti. Svi očekuju da će za, recimo, 2 do 5 godina na globalnom nivou rast se vratiti na onaj nivo na kom je bio pre samo godinu dana. Da li će tada moći naftna privreda da odgovori tim novim sada zahtevima, jer kako god mi, koliko se god trudili, današnja civilizacija jako u velikoj meri zavisi od sirove nafte. Pa vi se osvrnite oko sebe, jako sebe, plastičnih materija, sintetičkih materija u građevinarstvu, u predmetima za svakodnevnu upotrebu, u čemu god, u automobilizmu. Znači, plastik je jako puno se koristi, ona se dobije od sirove nafte kao osnovne sirovine. Za transport, bez obzira što se konverzija goriva radi stalno i u tomu je, da kažemo, revolucionarna konverzija u transportu, ali ipak to se ne može desiti preko noći. 96% energije koje se potroši u transportu, avio saobraćaj, vodeni saobraćaj, drumski, potiče od nafte. Znači, to se neće preko noći promeniti. E sad, kad za 2 do 5 godina dođemo u tu fazu da odjednom svima treba puno, pitanje je kako će ove pogubne godine ostaviti efekte i da li će moći da se zadovolje baš sve potrebe i koja će onda cena biti ako ne bude dovoljno nafte. Znate, to može da se obije o glavu, ova niska cena, zbog toga što sada niko već duže vremena ne može da investira u nova nalazišta i nova istraživanja. A do kog nivoa možemo da očekujemo da će cena goriva kod nas pasti? Da, to nas najviše interesuje. Ostaje duže, naravno. Ovako, prvo, ovo su već dosta niske cene i ostaće u dužem vremenskom periodu. Cena barela nafte i dalje pala ispod 20 dolara po barelu, to sam rekao. Znači, ti troškovi će biti manji, ali rastu oni drugi troškovi. Tako da, to koliko će jedni druge da potru, tako da kažem, odnosno da li će se još cena goriva biti niže, teško pazite. Nemojte očekivati da cena goriva može da bude 80 dinara, ako su samo državne zahvatanja 86 dinara. Znači, pri sadašnjoj strukturi cene u dizelu, recimo od 138 dinara i 90 para, 86 dinara je državno zahvatanje, a 52 dinara i 90 para ide celokupnom naftnom sektoru od onog prodavca na benzinskoj stanici do nalazišta negde tamo na Bliskom istoku ili Sibiru. Znači, svi se pokrivaju tih 52 dinara, a državne zahvatanje su 86. Znači, o kome pričamo od 25 dinara je zapravo smanjenje tog naftnog dela. Akciza se izražava u apsolutnoj vrednosti. Ona je takva bez obzira kakva cena nafte bila. Tako da, o većem smanjenju cena treba razgovarati možda sa nekim od državi. Možda i ovo jeste vreme da se preispita politika akciznog oporezivanja. Pazite, sve države prihoduju od akcize na prodaju goriva. Naša država, pored akcize, prihoduje još od nekoliko naknada koje moraju da se plate i na kraju na sve to dolazi PDV. Da, ukoliko dođe do toga da država razmatra da umanji tu akcizu, svako će biti prilika da ponovo razgovaramo. Najlepše vam hvala, gospodine Mićoviću, što ste se uključili u jutarnji program i što ste nam odgovorili na sva ova pitanja. Hvala vam.